Ćao drugari, kako ste? Još jedan vikend, a? Ja sam dobro. Farbamo ovde, tu su merdevine, tu je sve i svašta. Vidjet ćete, ima novih stvari, uskoro. 34. trening u doba korone kreće sa 3 kruga, 1 minut, jednonožni wall sit. Znači, naravno, ko ne može, ići će sa 2 noge, bitno je da nam je ovde 90 stepeni i da kvadricep se koristimo da se guramo i da se tako držimo. U osnovi trebalo bi da budemo pola tog minuta na jednoj, pola na drugoj nozi. Ukoliko ti je problem, možeš da menjaš na 10, 15, 20, 30 sekundi, kako god da ti to odgovara. Druga stvar, isto single leg, Romanian deadlift. Bitno je da imaš neku referentnu tačku i da ne lutaš pogledom, jer nećeš imati ravnotežu. Ako si u frci, možeš malo da se pridržiš za nešto i da ti noga koja se diže bude ravna sa telom. Znači, kad krećeš, prvo ima i utisak da je krenula noga, pa onda da krećeš grudima na dole, zadržiš malo, vratiš se. 15 jedna, 15 druga noga. Per leg, znači to ću dodati. Per leg. Da se razumemo. I 50 mountain climbersa, da se malo podigne temperatura, ovako, ili ovih ukrštenih, nemam protiv ni jednih ni drugih ništa. Onda tonizacija, ovo nam je danas glavni deo treninga, imamo 3 vežbe u super setu, minut i po odmaramo na kraju svakog seta. Prva vežba nam je split squat. Pričali smo o split squatu da može da bude lakši ukoliko je zadnja noga na zemlji ili teži ukoliko je zadnja noga podignuta. U svakom slučaju, opterećenje je na prednjoj nozi, prednja noga radi i pokušavamo sve vreme dobro da se držimo za pod i da se dižemo preko prednje noge i ujedno da skroz skinemo opterećenje sa zadnje noge koja bi takođe mogla da nam pomaže. Možete se naravno opteretiti uzevši neki teg u ruku ili onaj ranac ili kera ili devojku ili dečka ili bilo šta drugo. Druga vežba nam je good morning, kao da piše warming, a? Global warming, druga vežba. Za ovo će nam trebati opterećenje, nešto ćemo da ga prigrlimo. Isto ovo opterećenje iz prve serije, u pretklon, pa se vratim. Vrlo bitna stvar, stisnut stomak, da se održi lumbalna krivina i da dupe bude deo leđa, a ne da bude deo nogu, ako ćemo ovako da radimo. Znači, tu sam, pozicija kada me dosta zateže, tu zadržim i vratim se. I još jedna stvar, takođe važna za ovo celo stopalo oslonac. Znači, ova vežba hoće da te natera na pete, ti nemoj da je dozvoliš. Uhvati se stopalima, stisni stomak i onda odi u pretklon. I treća vežba, hip thrust, radili smo ga već dosta puta i treba ga raditi ceo život. Dakle, nešto što je otprilike visine kolena, kao što je trose najčešće, stisneš stomak, staviš sebi opterećenje i tako stisnutog stomaka samo guraš na gore. Vodiš računa da ne uključuješ preterano kvadricepse ovim pokretom, već da imaš samo osjećaj da guraš kuk na gore i naravno možeš da pipneš svoje dupe. Trebalo bi da bude tvrdo dok ovo radiš. I onda kao vod, nekoliko puta smo koristili ovo, 2 tabate za redom radimo. Znači, bez pauze, 2 tabate za redom, to znači 16 intervala od 20 sekundi rada i 10 sekundi pauze. Svaki prvi interval radiš skokove iz iskoraka, bit će ih dosta. Svaki drugi interval radiš trbušnjake. Ja bih voleo da sada radimo ove trbušnjake. Znači, na podu sam, imam nešto ispod leđa, pričali smo da to može da bude peškir, abmet najbolje ili nešto drugo što ti ne dozvoljava da donja leđa dodiruju pod, tačnije kad ti dođeš u ovaj pokret da sad ne dodira pod. Ako nema, ja mislim da nije smak sveta, niko se tako neće povrediti. I samo idemo kontrakciju iz stomaka, bez dizanja dupeta, samo kontrakcija iz stomaka. Nasuprot toga kada uradiš ovo, to su pregibači kuka. Onda radiš pregibačima kuka, nama znači treba samo kontrakcija stomaka. Ako je jednostavno, ako je lagano, malo zadržiš gore. Toliko današnjih treninga, drugari, bližimo se kraju nedelje, još sutra i kraj nedelje ove. Nadamo se pretposlednji u doba korone.
Pozdravljam vas, lepo trenirajte, provedite divno vreme za vikend ako ikako moguće i ostanite jaki. Vidimo se.